Dobro. Ja nisam još nikad letio sa očalama. I danas sam, spreman sam na razbijanje, žestoko danas. Ti čekaj profesor da on. Zašto? Ajde ga on tira. Nemoj da ja. Frka. Tu je drugi. Sviđa sad. Ha? To je prvi. To je zapravo prvi, ovo je drugi. To je prvi, ovo je drugi. Kako sam isto danas kamer ili ovo neki... A ovo ti isto, ovo si ti isto homemade, a? O da. U kuće. Koji kontrolac je na oba dva? Na ovom je APM, a na ovom je nekakva kopija APM-a. A i preko GPS-a visinu isto, no? Mhm, ali ima i barometar. Aha. Ima i barometar, onda ovaj... I kako određuje visinu na osnovu ta dva podatka? Pa barometar je već samo dostatan. Barometar mu je već dosta, u principu je barometar i bolji. Precizniji. Da. Preciznije, ali GPS ti je plus minus 3 metra. Da, u Zeus je GPS onak, lila. XY on ok, ali u Zeus mi nije baš. Ono, visinu antene, jel? Ne, u dvorišnu sam i zalepio sam se i bilo je, i dosta mi je bilo. No. Čekaj, pa to je nešto novo ovaj. Nije i ono stiroparno više. $16 plastično ovo govno, kao da moš mobitel, kao stavit pa 3D nešto. Aha. I ono. Sad je mrak, dok se ne upali. Stavi, daj da te slikam.